Još od detinjstva me fascinira lepota različitosti i posebnosti oblika. Imao sam i sklonost ka umetnosti, ali me vremenom zainteresovala i medicina. Te dve strasti objedinjene postale su moj životni poziv kroz koji sam uspeo da izrazim svoju ljubav prema lepoti, harmoniji oblika, simetriji i postao hirurg plastičar. Sebe doživljam kao hirurga, ali nekog ko život drugih čini lepšim i lakšim. Nekog ko im vraća dostojanstvo i otklanja tragove teškog života. Zbog čega ovo kažem? Kroz moje skoro 20-godišnje iskustvo imao sam mnogo klijenata. I svi su oni iz moje ordinacije izašli zadovoljni novim izgledom svog lica i tela. Ono zbog čega sam ja u stvari srećan čovjek i zbog čega zaista volim svoj posao je što moji pacijenti ne dobiju samo nov, lepši izgled, već novo samopouzdanje, novu hrabrost da budu svoji, da budu autentični. A sada zamislite koliko je teško kada vaša autentičnost naruši neka trauma, bolest, ožiljci koji ponekad život donosi. Plastična hirurgija nije samo estetska, ona je i rekonstruktivna. I kao što sama reč kaže, vi rekonstruišete nečiji deo tela. Ono što mene neizmjerno ispunjava i što smatram zaista velikom privilegijom, jeste da rekonstruišem nečiji život i prisustvujem sasvim intimnom trenutku kada se nekome vrati nada, volja za životom, samopouzdanje. Od mojih pacijenata sam naučio da živim život punim plućima, da odaberem prioritete, poštujem sebe, svoje vreme i uživam u svakom novom danu. Ljudi vam se otvore, podele sa vama svoje želje, nade, očekivanja, često i nesvatanje okoline ili osjećaj krivice. Ja tada ne mogu da budem samo neko ko radi svoj posao, već neko ko živi svoj poziv, a to je da kroz svoju struku pomognem ljudima da povećaju kvalitet svog života. Ono što je izuzetno važno je sigurnost pacijenta. Iz te sigurnosti proizilazi poverenje. Kada dobijete poverenje i kada pacijent veruje u vas, grane brže zarastaju na obostrano zadovoljstvo. S tim u vezi mnogo vodim računa mom timu. To je iskusan tim sa kojim radim skoro 20 godina i koji se nije menjao od samog početka. Tim koji dobija ne treba menjati.